poređenju sa drugim gradovima je to jako malo, međutim u razgovorima sa osnivačem i sa gradom došli smo do tog nekog iznosa, povećanja od 12,5%, što smatramo da je u ovoj situaciji više nego prihvatljivo za naše korisnike. Za ostali deo obratili smo se gradu za dodatnu subvenciju, pa ćemo vidjeti u narednim danima na sednici Skupštine i kada bude bio rebalans. Ali ja moram da kažem da su ostali gradovi, to možemo svakodnevno da vidimo u medijima, da su bukvalno povećanje od 25 i 30%, procena je da je to stvarno jako mnogo za naše korisnike i evo, mi ćemo krenuti sa 12,5%, vidjet ćemo kako će se situacija razvijati nadalje. U ovom trenutku najbitnije je da imamo, odnosno imat ćemo za par dana ugovor sa snabdevačem komprimovanog prirodnog gasa. Imamo kompletno odrađeni remont, što je stvarno jedan od većih preduslova za početak grejne sezone, i eto, čekamo grejnu sezonu i mislim da ćemo i ovu grejnu sezonu, uprko svim otežavajućim okolnostima koji se dešavaju oko nas, da odradimo onako kako treba i da će naši korisnici biti zadovoljni. Ono što se priča i po medijima i u gradu, to su ta ograničenja od strane Vlade Republike Srbije i primjena mera za štednju i električne energije, tako i toplotne energije. Ja moram da kažem da su oni još na nivou preporuka, da ćemo mi naravno ispoštovati sve i da, eto, molim i naše korisnike i sve koji koriste i imaju veze sa gradskom toplanom, da svi budemo puni razumevanja jedne za druge i da samo tako možemo ovu grejnu sezonu da izguramo do kraja i da stanovi naših korisnika budu topli kada je najpotrebnije, a da mi kao gradska toplana imamo sredstava i da pokrijemo energenti, da nećemo imati prekida u snabdevanju toplotne energije.